Gospodine Krčmareviću, prije svega da vam u ime ekipe 1921 TV poželim dobrodošlicu u Željezničari na Grbavcu. Hvala. Nadam se da ćemo da napravimo jednu uspešnu sezonu i svi da budemo zadovoljni, pogotovo oni koji su najbitniji u toj priči, a to su navijači. Kako je došlo do vašeg angažmana u fudbalski klub Željezničar? Pa, poznato je bilo da je Željo bio u potrazi za trenerom i da su tu dosta imena figuriralo. Predsednik, direktno preko predsednika Senada Misimovića, koji je došao do mene. Ja iskren da budem, nisam imao neku preveliku želju da radim na ovim prostorima i ovo što se piše, da sam, evo, vama ekskluzivu dajem za ovu pobedu Prilepsku, to je bio prijateljski gest moj, ljudima sam ustupio licencu, ja sam bio dve nedelje tamo, tako da praktično Sloveniju ne računam u ove naše, da kažem, balkanske zemlje gde sam radio, ja punih 10 godina sam radio vani. I kada sam dobio taj poziv, raspitao sam se o čoveku, o situaciji u Želji, dobio sam neke pozitivne vibracije, ali mi nije bilo teško da sedem u auto i da vidim ja to izbliza. Ja sam bio ovde pre 10 dana i kada smo se upoznali, ne samo normalno predsednik, nego čitava uprava, ovi ljudi koji njega okružuju, uverio sam se da Željo pravi ozbiljnu priču, pre svega da je organizaciono i uslovima kojima raspolaže jako ozbiljan klub. Verujte da je tu možda u Zvezdu i Partizan. Ja ne vidim klub, recimo, dole kod nas, da je na ovom nivou, kako će to i da bude kada se sve bude napravilo, kada bude gotovo ovaj stadion, gde ćemo mi biti u mogućnosti da treniramo praktično i na njemu i u sve ovo. Postoje tu neke sitne stvari koje mi fudbalski ljudi, evo, kad uđeš kao trener i vidiš 3 fizioterapeuta masera, to odmah govori o ozbiljnosti kluba. Negde ima jedan, negde ni jedan. I tako da generalno igrački kadar sam snimio. Istina je, na ovoj konferenciji sam bio da dosta njih, vaši kolega, spočitava to nepoznavanje lige. Istina je to, ali meni to nije prvi put u karijeri, i po Kazahstanu i po tim nekim zemljama arapskim sam dolazio kao nov, to je deo posla da se ti upoznaješ, ne treba meni mnogo vremena za to, liga je dobra, ali nije sad to liga i ne znam kakva da Željo je ovde favorit. I kažem samo ime Željezničara, to je ipak gigant, ja sam igrao Veliku Jugoslaviju, vi ste malo mlađi, to je možda bila 5. ili 6. liga u Evropi, a Željo ti je bio iza ove velike četvorke, jel tako? Poznato je da ste trenersku karijeru počeli kao selektor juniorske reprezentacije Srbije i Crne Gore. Ipak veći dio nakon tog angažmana ste proveli u inostranstvu. Upravo iz ovih razloga o kojima sam pričao, nekako čitava ta situacija u našem fudbalu, kada kažem naš fudbal, mislim na da je to slično i u Srbiji i u Hrvatskoj i pa i dole Makedonija, Crna Gora, nekako nije to najčistija igra, kako bih rekao. Između ostalog, taj stav predsednika mi se dopao, gde on, gledao sam ja te konferencije po završetku prvenstva, gde možda neki drugi koriste i neka druga sredstva, ali on je isključiv, da on hoće da ga interesuje samo teren. Ja sam isto po prirodi takav, ako može ekipa da mi bude zaštićena, normalno da imamo iste uslove kao protivnik, ali te neke van fudbalske stvari. Dosta je toga bilo, da sad ne ulazim u to, razočarao sam se u neke stvari i onda sam se jednostavno sam to presekao u svojoj glavi i 10 godina je pečalbarenja. I zaista je trebao neko ozbiljan da se pojavi da bi se ja vratio ovde. I nije to sad fraza da ja pričam, to je dokaz, ja sam se vratio u Želju. Sigurno ja sam imao ponuda, verujte, iz Srbije, možda ne iz ovih najvećih klubova, u Zvezdi biti trener ne mogu, od Partizana nisam imao ponudu, ali u svim drugim klubovima sam mogao raditi. Volite rad sa mladim i talentovanim igračima. Trenirali ste danas poznate fudbalere Ivanovića, Matića, Kolarova i druge. Koliko ste upoznati sa radom omladinske škole fudbalskog kluba Željezničar? Dosta. Još jedna stvar, kažem, koja se... Ja sam inače krenuo trenersku karijeru u Partizanovoj toj akademiji,
koja stvarno slovi za jedno od najboljih u Evropi, najkvalitetnijih, i sa tim teleoptikom, sportskim centrom koji je impozantan. Želja je prepoznatljiv po tome. Evo, ko je danas gledao trening, mogu je da vidi da ja te mlade igrače stalno sam im ono nad glavom, i po meni je najveća draža ovog mog posla sad kad, na primer, navodim primer, kada bi ja došao ovde od ovog Modića napravio nešto, ili od Zajma, ili Šabana, ili kako se zove, ja ga zovem Bajro Župić, Hajro, ovaj zadnji vezni, centralni vezni. Pazite, to je meni, jer vi da pitate te momke, ja bih volio da nađete telefone i da okrenete Stevana Jovetića i da ga pitate, recimo, za koliko sam mu pomogao u karijeri, kada sam ga doveo u Partizan, Kolarov isto. On je praktično imao pauzu godinu dana kad je došao ovdje u Beograd, i evo sad je kapitan reprezentacije. I mislim da će biti toga i ovdje. Ne da mislim, nego sam siguran u to. Kakvu igru možemo očekivati od Željezničara u sezoni? Pa čujte, sada ja obećavam nešto, da pričam neke bajke, igrat ćemo ovako, onako, to prvo treba da vidim s čime ću moći da raspolažem. Sigurno da Željo ima dobar igrački kadar i da će napadati i igrati ofanzivno. To je po prirodi, sam ko me poznaje kao igrača, ko se seća ove starije generacije, zna da sam ja bio taj koji je volao dribling jedan na jedan, da proturi loptu kroz noge, iz centra da da gol. Skoro su pustili taj snimak. Neko mi je poslao od vas novinara 6-1 protiv Želje u Beogradu, gde sam postigao dva gola. Jednostavno, ovaj ambijent je takav, vi ste takva raja da to mora ovde. Šta da dođem ovde da igram neki bunker defanzivno, to sigurno ne pije vodu. Ali sigurno da možda je to Želji malo falilo, neke veće agresije, malo uz taj talenat koji ima, da ostvari to što vi svi priželjkujete. Mislim, to je već 5 godina, ali tako, od 2013. To je puno za jedan klub kao što je Želja na ovom malom prostoru, mislim. Tako da ću se ja truditi da igramo normalno ofanzivno, već radimo na tome, i da tu neku ideju koju imam, da približim igrački kadar tome, i mislim da ćemo dovesti ozbiljna pojačanja, i vidim da tu ima materijala. Da bi Željo trebao biti dominantan u svakoj utakmici ovde. E sad, fudbal je to, nekad jedna lopta odluči, nekad gleda sam ovde proti Širokog, šutnu onaj golman, ono da mi neko priča, ali ispade dobar gol na kraju, mislim, to je fudbal, eto, to je... Sam ste rekli, ekipa Željezničara od 2013. godine nije osvojila titul. Da li ste svjesni pritiska koji vas očekuje ovde? Pa ja kako nisam svestan, ja sam čitav život pod pritiskom, to je... Bio bi glup da nisam svestan, mislim, to se očekuje, to je normalno da se očekuje. To je, ko je bio na sastanku, ne znam, vi ste bili, a ne, sa futbalerima. Prvo što sam im rekao, ko nije u stanju da se nosi s tim pritiskom, problemu smo. Jer ako krenu da ti zvižde ovde, kad primimo gol, i meni će zviždati prvom, ja ću se truditi da to primim na sebe, ali vi ste ti koji igrate, ja ne igram. Meni ne mogu da se vežu noge, mogu vama. To je normalno, ali mi moramo da prvo da probudimo naše navijače, da ih vratimo na stadion. Kako to možemo da uradimo? Prvo da natopimo taj dres znojem, da tu puca, da pršti, i da igramo dobar fudbal. Onda oni možda nekad, i kad ne dođe rezultat, ako vide tu našu nameru, želju, htenje, borbenost, pozdravit će. Meni je recimo ta Liverpoolova publika, to je fascinantno, kako oni podržavaju klub, i videli ste ovog golmana koji izgreši, onako oni mu aplaudiraju, to su fantastične stvari. Sad mi smo Balkan, mi smo ovde, kod nas je, kad pričate o pritisku, ja sam igrao pre 100.000 ljudi u utakmice, znate, kad je bila Marakana bez sedećih mesta. I ne možete da zamislite šta je to, da mi Jokanović na 2 metra nešto priča, ovaj trener što je u Fulamu, ja ga ne čujem. Ili da igraš na Tumbi, Paok, gde nas čeka po 50.000 ljudi, kada odigramo nereša, ne možemo do kola doći, mislim, to je, da ne kažem šta je bilo i sa autima i to, ja sam prošao takve stvari, da jedino neko da me ubije negde, mislim, zaista se ne plašim ničega, to što će dovikivati, da ne bih volio da dobije neku konotaciju, jer volim ovaj grad i ovo, i ja sam apolitičan tip, znate, ljude nikad nisam delio na... po naciji, po veri, to ne bi volao. Ovo, ako mi slabo igramo, pa po meni, nego šta, normalno, tu nema...
Danas ste odradili prvi trening, ekipa ostaje do 18. juna, onda idete za Međugorje. Tako je. Tako je. Pa ja sam mislio da pre odemo, međutim, imamo dobre uslove ovde, a drugo moram ja da upoznam decu, da vidim, hoću sve da vidim, da budem ja taj koji, videli ste danas, nas je bilo malo manje od 40, mislim. A dolaze, pa ste još, možda se vrati Graovac, pa možda ovi novi će doći, još jedno 3-4 igrača, i tako da ja, evo, već danas smo 3-4 momka oslobodili, mlađa, opet da se ne pravi tu gužva, i svakodnevno ćemo to raditi, radit ćemo dosta na taktici, mislim da toga treba, videli ste i danas da mnogi su rekli, pa gde krećeš od prvog dana, neki, pa ja nemam vremena, ja znam da moram da pobedim tu utakmicu 12. Znači, oni moraju da dobiju tu moju ideju i da iz treninga u trening da je prihvate i da, znate kako, igrača ako dobiješ kao čoveka, ti si sve uradio, prvo kao čovek, a onda... Ja sam pomalo uvek morao i da zavolim trenera, pa onda ćeš potrčati više za njega nego čisto ovako da je napraviti taj odnos u slačionicu. Ovi ljudi mi dosta pomažu okolo. Velika je stvar, recimo Zeba koji je sad izašao iz Kopačke, videli ste da je stalno pored mene, on mi daje informaciju prvu, uglavnom su sve pozitivne, takvi jesu momci. Ali nije dovoljno da budemo dobri momci. Mora budemo malo da ujedamo, da smo i agresivni, da pobedimo, ovde kad dođu se i da se tresu. Ono dolaze na Grbavicu da oni igraju futbol. Neki igraju, koliko im je dozvolimo, a treba im što manje dozvoliti. Vojni rok ste služili u Sarajevu. Tako je. Da li vaš drugi boravak... Ali mnogo pre rata. Da, a da li vaš drugi boravak može biti duži nego vojni rok? To samo zavisi od rezultata. To, znate kako kažu, ima ona izreka, ne znam da li je kod vas, ti meni Vojvoda, ja tebi Serdaru. Da se hvalimo, da kakvi su treninzi ili bilo šta drugo, samo nam, ja se rekao, momci, samo rezultat, znači nema tu, to je surovo i ja to znam, ali da vam kažem nešto, meni odavde niko ne treba da kaže da ja odem. Ako ja ne napravim, znam šta treba da napravim, ako ne napravim, ja da recimo svojim ljudima da se tužim, da ne, mi smo to odmah precizirali ovako, tu nema... to je normalna stvar, ali ja se iskreno nadam da ću sve uraditi da bude duži. Da bude možda borba za Ligu šampiona, to je moja neka želja. Poenta ove moje priče da ja hoću da imam želju da se dokažem na ovim prostorima. Možda i neki inat imam, a najjači sam kad u meni proradi inat. Da pokažem možda i Beogradu tamo, pa da možda odem sa željom u Beograd. Odavde da napravim jaku ekipu, i ne u Beogradu, u Zagrebi, svugde, u Milanoj, da napravim jak tim. Ja znam da ja to mogu, sad koliko će ljudi stati iza mene, koliko će imati rezultata, koliko će me publika podržati, to ćemo vidjeti. Gospodine Krčmarjeviću, hvala vam na izvojeno vremenu i razgovor za 1921 TV. Hvala i vama.